ponovo u studiju i na samom početku jedan savet za sve kladioničare. Kažu, ne igraj na Engleze jer oni su budale. I pre nego što pomislite da sam ja totalno pošašavila na odmoru na kojem sam bila, da vam kažem da ovo ne tvrdim ja, da je ovo replika iz filma Ne igraj na Engleze, koji večeras na Niškoj tvrđavi, na filmskim susretima u Nišu, ima svetsku premijeru i nju izgovara moj gost Ivan Tomić, glumac. Dobar dan. Dobrodošli. Jesam ja to lepo rekla? Dobar dan, bolje, naša replika je savršena. Jel' tako? Jeste, jeste. Aha. Tako je. Ne igraj na Engleze, Englezi su budali. To je na početku filma neka replika. Međutim, junaci ovog filma su igrali na Engleze. I svako je dobio ono što je dobio na kraju. Da ne pričamo šta će biti na kraju, sa obzirom na to da je svetska premijera, zapravo prvi put će gledaoci moći da vidi ovaj film, yes, baš večeras na Niškoj tvrđavi. Jeste, ja sam veoma uzbuđen što se ovo dešava. Mi smo pre nekih, boga mi, 12 godina počeli da igramo predstavu Ne igraj na Engleze u Beogradskom dramskom pozorištu na ovoj takozvanoj novoj sceni i ona je, to je super priča, kao da li će to biti. Upravnik Nebojša Bradić je bio tada, ja sam doneo taj tekst jer sam na radiju Beogradu kao radio dramu smo radili taj tekst i onda sam ga odneo, da li ćemo igrati, da li nećemo, ja kažem pa ovo je nešto što će publika da voli, čini mi se, i kao hajde, i za nekih 17-18 proba smo Daniel Sić, Marko Živić i ja u režiji Staše Koprivice, a po tekstu Vladimira Đurđevića, uradili predstavu koja je postala hit tog pozorišta i koja je posle toga odigrana 300 puta na nekoliko kontinenata, po celoj Srbiji, po celom regionu, pred punom salom. I svuda su bile ovacije publike, je li tako? Bilo je, da, bilo je, stvarno je bila prihvaćena svugde, sjajno, i posle taj tekst je igran i po regionu, igrali su u Hrvatskoj, u Makedoniji, u Crnoj Gori, u Bosni, tako da, ne znam, Slovenci da li su igrali. Tako, i onda smo po... I odakle sada ideja da to može li se pretoči u film? Shvatili smo kada... Reakcija publike je bila tako jaka da smo pomislili da to bi možda trebalo da bude film. Međutim, kako sada napraviti film? Šta? Onda smo radili, pisao se scenario, jedan, drugi... Uslov za to da snimamo taj film, to je nas trojica glumaca koje igramo tu, je bio da nas trojica treba da igramo. I baš vi kao u predstavi koji ste igrali. Kao u predstavi. I onda je tu bilo raznih, znate, ima stvarno sjajnih glumaca koji su predlagani za taj film. Međutim, to društvo se držalo i čekali smo, čekali, čekali i pre dve godine smo snimili film. Baš u ovo doba, neki avgust, septembar je snimanje bilo. Nekih mesec dana smo odvojili, nismo imali mnogo novca, nismo podržani ni od koje institucije. Međutim, želja da snimimo film je bila velika i ove godine, evo, film je poslat na festival i festival je rekao, može, dođite, bit će to svetska premijera ovog filma. I vi ste došli na zadovoljstvo svih nas, ili tako? I mi smo došli, ali nažalost, mnogo mi je žao što se to, iskreno mi je žao što se to dešava. Daniel Sić i Marko Živić neće biti tu večeras. Oni imaju obaveza sa Beogradskim dramskim pozorištem i oni su u Hrvatskoj sada. I to mi je baš, zato što toliko smo toga prošli zajedno. To je naša priča, to je... Putovali smo u Australiju, u Kanadu, imali smo i svoje ljubavi, i svoje mržnje, svašta se izdešavalo. Normalno. I mnogo bi mi značilo da su njih dvojica sada tu da zajedno slavimo uspeh, međutim, eto. Pa ko će biti tu, sem vas trojice? Ima još glumaca, još glumaca ima tu, koji će biti tu, koji film se razlikuje od predstave. Predstava se dešava u toku sat i po u jednom beogradskom stanu, a ova film se dešava u toku jednog dana u Beogradu. Evo, mogu da kažem o čemu se radi. Trojica drugova iz detinjstva igraju na Engleze. I igraju za Hull City, Norwich City. Prvo polovreme igraju X, sva trojica. I svoj trojici odgovara da bude X na polovremenu. Nerešeno za sve one koji nisu kladionice. Da bude nerešeno. Međutim, drugo polovreme, jedan igra X, drugi igra Keca, treći igra Dvojku.
I dok je sve to kako treba, dok je X, dok svi navijaju da bude X, međutim, u drugom poluvremenu svako navija za sebe. I onda nastaje drama, jel? Onda nastaje drama i ulozi uopšte nisu mali, ulozi su visoki. Brak jednog čoveka, život jednog čoveka i dostojanstvo tog, ajde da kažemo, trećeg lika, ne, i dostojanstvo i da nekako, šta on zapravo o sebi misli, su u ulog i zbog toga sve to nešto što vrlo lako kreće na početku postaje sve dramatičnije i dramatičnije ka kraju i raspliće se u jednom furioznom tempu, ali gledat ćete to večeras. Da, nećemo baš sve da otkrivamo do kraja. Sad vi meni recite, Ivane, od radio drame vi ste znači sve prošli, i radio format i pozorište. To je fenomenalno. Ja sam slučajno u pozorištu Boška Buha sreo Stevu Koprivicu i on kaže, jedan moj student je napisao fenomenalan tekst, fenomenalnu dramu. Ja kažem, ko je to? Pa kaže, Vladimir Đurđević, on je tad prva godina bio. Koji se on sad piše filmove, piše serije, uspješno. Ja kažem, pa daj mi to da pročitam. I on kao, pa ne znam ni da li mi je poslao tada. I ne znam da li mi je poslao ili ja sam to onda našao, onda me zvali na radio da igram to, da igramo kao radio drama. Onda sam odne u pozorište, onda u pozorištu smo to igrali i onda evo sada smo to izgurali kao film. Filmska priča samo o pravljenju tog filma. Jeste, samo sa pravljenju. I sad mi recite, se razlikuje kao gluma u pozorištu, priprema uloge za pozorište, za film, koliko ima razlike? Neko bi rekao, manja mu je to lako, poznat mu je tekst, eto toliko godina ga radi. Da li jeste lako? Pa, gluma je gluma i ona se zapravo ne razlikuje u svojoj suštini, u pripremama, u nekoj tehnologiji, sada kada je za kameru, pa vi to nekako drugačije radite nego kada se obraćate partneru, pa neki drugačije radite. A dobro, nekako mi se čini u pozorištu ide u cugu, ovo ipak imate prekide, da? To je isto, da, ima stalno prekide. Ono što se u pozorištu se za sat vremena ili sat i po odigra, ovde se... Koliko ste rekli, mesec dana, tako je. Međutim, mi smo se trudili, pošto smo znali da su reakcija publike da je dobra na predstavi, mi smo se trudili, glavni izazov je bio da energiju iz predstave prenesemo na film. Da. Dakle, to osjećanje i taj kontakt sa publikom, da to u taj medij filma nekako uspemo da spakujemo, da vidimo šta ćemo time dobiti. Tu je naš glavna aktivnost, glavni zadatak bio nas kao glumaca i reditelja. Je li to moguće? S obzirom na te prekidina. To ćemo da vidimo večeras. Ste misteriozni, vidjet ćemo. To ćemo da vidimo večeras. Da, jeste gledali li film? Vidjeli ste? Jeste zadovoljni? Ja film nisam gledao. Nije moguće. I za vas je ovo premijera, jel? Za mene je premijera. Pa dobro. I sada ste uzbuđeni? Koje su emocije kod vas? Uzbuđen sam. Uzbuđen sam i onda se trudim da ne razmišljam o tome, da ništa ne očekujem, da samo uživam u iskustvu. Doći ću i gledat ću taj film koji toliko smo pokušavali da snimimo i da vidim šta je to. Jer to prvo gledanje filma je onako najstresnije za glumca? Pa ja mislim da, ne znam da li je najstresnije, ali mislim da tu čovjek ne može mnogo da vidi iz tog prvog gledanja. Najviše gledaš sebe, kako si ti uradio, da li ovo, to si hteo, sećaš se šta si hteo, da li je tako ispalo, kako u celom filmu. I onda ne vidi cilinu, ili tako, to ću li mi kažeš? Ne vidi cilinu, da, mislim da je uzbuđenje veliko, da je fokus sada zapravo na zadatku. Međutim, probat ću da se koliko god moguće odvojim, da sagledam film, zapravo kakav smo film dobili svi mi koji smo radili na tome. Niška publika? Je li su strah niške publike ili ne? Ne, ne. Ne, ne strahujemo od publike, ovaj film je pravljen za publiku zato što smo shvatili da publika dobro reaguje na predstavu, tako da ne strahujemo od publike, a nije ni od niške publike, to je, imam dobro iskustvo sa niškom publikom, sa pozorište, mi sa stand-up komedijom, dolazio sam pre par godina i tako. Dobro, i sad koja je neka budućnost ovog filma? Ok, na Niškoj tvrđavi ćemo vidjeti večeras. Pa on će imati svoju svetsku premijeru i onda će, daj Bože, ući u distribuciju po Srbiji, po regionu, po Evropi, svetu i kosmosu. I stigo smo i do kosmosa. I zovemo Ilona Maska da to na Marsu bude. Da, evo već kako se planira da se šalju gore ekspedicije.
Ivane, rekao vam ja kad ste došli, vi ste već nekoliko dana u Nišu, videla sam vas sinoć ispred, onako šetate ispred jeste, hotela. Jeste, pa da, gledali smo filmove, gledao sam sinoć oba filma, preksinoć jedan, pa tu smo da slavimo film, tako da to je ono što radimo. I glumca, i pre svega glumca. Glumca, da, da, tako glumca u filmu. Da, jeste, tako da. Ovaj Niški festival nekako posvećen vama, pa jeste, sad... Jeste, tako da to je ono što radimo. Jeste. Da ste stigli da obiđete malo Niš? Da, Tvrđavu smo malo obilazili, sve te lokalitete, to je sve, koliko shvatam, iz rimskog perioda, tako. Tako da, eto, pričali smo o tome baš i o Beogradu i o Nišu, koliko zapravo tu ima lokaliteta tih koje, ja ne znam da li ćemo to ikad istražiti, mi kao ne baš nešto mnogo bogata zemlja, ne verujem da ćemo, pretpostavljam da su gradovi ispod gradova zapravo. Tako, da. Tako, tu ispod tvrđave baš ima slojeva svega. Jest. Kad neko stane da raskopava, dođe do rimskog perioda, pa verovatno i pre. Verovatno i pre. I pre tog perioda. Šta Ivan Tomić radi trenutno? Sem što čeka svetsku premijeru? Ja radim u pozorištu, u Beogradskom dramskom pozorištu i tamo imam predstave u septembru, snimam serije, snimam seriju Igra sudbine, snimam seriju Tajna vinove loze. To sam čekala, da, drugi deo. Aha, ima vas i u drugom delu. I, da, i to je... Dovoljno je to, dosta, malo i da odmaramo. Pa jeste, nekako. Pa dobro, odmarali smo tokom korone, ajde malo i da radimo. Sad, mada vi niste, nekako glumci niste. Tokom korone pozorišta nisu radili, ali se snimalo. Snimalo se, dosta televizijskih projekata se radi sada, dosta tih serija, prosto postoje ove platforme gde ljudi on demand na zahtev mogu da gledaju i to... I meni se nekako čini, kažu, kad je tako puna produkcija, kad ima puno, serija nije baš neki kvalitet, meni se čini da je kvalitet fantastičan. Dobro, a sad ću i ja vas da pitam, meni to isto kažu. Evo da, jeste čuli vi? A ja ću sad nešto da vas pitam. Kad smo imali jednu seriju i dve godine, u dve godine, to su bila remek dela. U pravu ste skroz. Ili kad smo imali jedan film u dve godine, to su sve remek dela. U pravu ste skroz. I ja evo ga, odmah sam kazala, odmah sam se odradila da se uopšte ne slažem sa tim nekoliko vrhunskih serija smo imali u poslednje vreme. Tako je, na stranu što ljudi nisu svesni koliko zapravo televizijska industrija i filmska industrija zapošljava još ljudi. Koliko ljudi okolo, ljudi za rasvetu, za tehnička podrška, pa ljudi u postprodukciji, to je zaista sjajno da se dešava, sjajno za nas. Jeste, i dobro, Tajne vinove loze, drugi deo, snima se. Snima se, da, krenulo je u snimanje. Dobro. Nešto mi recite. Hajde, makar ne, ništa, ne smete. Ne smem ništa. Jel da? Ne smem ništa, kaznit će me. Stvarno, pa će biti onako dinamična kao prva. Da će biti onako interesantna kao prva. Pa ja mislim da hoće. Ono što je meni značajno da se moj lik, lik advokata... Biće još posla za vas, to hoćete da kažete. Da, da, biće još posla za mene, ali on zapravo sada i nije toliko poslovan koliko jednu ljubavnu aferu doživljava. Eto, to mogu da kažem. Ljubavnu aferu. I sada me terate ja da razmišljam. Sa jednom od glavnih likova iz prethodne sezone. Jel da, sada me terate da razmišljate. Ništa. Ne, ništa više. Dobro, dakle ste stigli sa... Pa ja sam imao samo jedan snimajući dan, sad za koji dan ponovo. Tako je, to se snima temeljito. Do kraja oktobra treba da snimamo. Tako da... Dobro, i kada ćemo moći da vidimo, kada će to... To ne znam. To ne zavisi, jel da? Ne zavisi od mene, da. Koliko je, evo, malo pre ste mi kazali, pre dve godine ste snimili Ne igre, ne gleze. Dve godine je trebalo da uđe u... Da, trebalo je da dođe do... Da, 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 da. A kako sad to ide, ta postprodukcija sa serijama, je to nešto duže, kraće? Pa to ne znam. Sve zavisi, jel da? Ne znam kako se dešava, to verovatno je kao i sve, ukoliko ima sredstava da to brže ide, ukoliko nema, onda to nešto sporije se dešava. Tako je bilo sa ovim našim filmom. Sada sa tim serijama, ne znam kako će biti, mislim, sticajem okolnosti sam nekako bio malo više uključen u taj posao oko ovog našeg filma, pa znam gde su zadrške, gde je stane i to.
To vam je ono kao kad kuću ono sazidate, pa kao sazidao sam kuću, a tek onda treba da radi, nisi još ni na pol. Ništa mi ne. Mislim ako ste nekad zidali kuću. Ja sam nešto s majstorima zakasala u posljednju vreme, pa sve mi je jasno. Kao sa majstorima, pa kad zakupatilo se oduži, probio se svi rokovi, možete misliti i za filmove kako je. Jest, jest. Sem Tajne vinove loze, šta još radite? Koja je serija? Rekli ste serije, u množini ste kazali. Igra sudbine, druga sezona, to se isto završava krajem septembra, čini mi se. Dakle, još nekoliko dana snimanja za mene. I to je sve. I onda treba da počnem da radim u matičnom pozorištu, neke projekte od novembra. Tako. Pa dobro, u Nišu ste, gledali ste Tomu. Kako vam se čini? Čini mi se vrlo zanimljivo, čini mi se da će publika da voli taj film zbog te emocije, zapravo specifične Tomine muzike. Tako mi to izgleda. Sinoć Nečistu krv. Nečistu krv. Nečistu krv sam gledao do trenutka dok je sve funkcionisalo. I onda ste otišli. I onda posle 40, čekao sam još neko vreme, međutim više ne znam kad se popravila ta lampa. Pa dobro, ja sam dočekala i kraj filma, ali sam odustala od drugog, nažalost. Kako glumac gleda film? Kako sad vi kad gledate film? Gledate kao i ja, gledate priču, gledate ili gledate nekako na neki drugi način? Da li gledate što su kolege uradile, kako gleda profesionalac film? Ono što se kaže, sve od gore navedenog. Mislim da pre svega gledam da li me film radi, vozi, da li me uhvatio film, kako to ide dalje, i onda ako nemam zapravo vremena da gledam te nekakve detalje, znači da me je film uhvatio u priču i da idem. A onda možda na drugo gledanje ili u nekom trenutku, ono što se kaže, kad se malo opasulji čovjek, pa onda vidi, aha, vidiš kako je to, zašto to sad mene ovako drži? Pa zato što vidi kako ovaj čovjek igra, vidi kako je to dobro. Mada imam i to da za neke glumce stvarno od prve replike kad vidite... Dobre, ja vam znam film nekako, samo u njih gledate. Da, da, jer su to i vama dešli. Da su toliko dobri, da su toliko savršeni i da prosto uživate u tome šta ti ljudi radi. A to možda čak mogu i više da uživam od toga nego običan gledalac, jer nekako kao neki kuvar koji zna recepte kako idu i onda vidi kao, jao, vidi šta je dodao ovde, još je ovaj zaokret napravio ovo ovako, tako da... Da, prepoznajete zapravo sve savršenosti zanata. Da, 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 ili nešto što je, još možda, kao to se pravi tako, tako, tako i tako, a on je uradio tako, tako, ili ona, tako, tako i tako, promenio je ovo i onda mi je to, to mi je super. Kako sebe gledate? Jeste strogi prema sebi? I ja sam učasno stroga prema sebi, zašto i pitam. Jeste, da? Pa to je proces, to je dugoročan proces od prvih pojavljivanja na televiziji i na filmu sa gotovo onaj osjećaj da ne mogu sebe da gledam, a pogotovo da slušam. Ajde da vidim sebe, pa kao i nekako naviknuću se, šok je. Ali da slušam sebe, da slušam svoj glas, jao, koliko mi je to teško bilo. I onda sam snimao onu emisiju Bulevar B92. I tu sam svake večeri bio na TV-u. Svake večeri sam dolazio u kući da gledam to, da bi znao sutra kako ćemo, šta ćemo. I tu sam se malo izlečio od toga. Znači ima lek. Da se ne sekira. Ima leka, morate da imate svoju televizijsku emisiju i to će vas izlečiti. Ja, strašno, da, dobro, pa nije baš neki. Ali vi imate, tako da ćete se izlečiti. Nije baš neki. Ali to stvarno, valjda, zašto mi to tako, valjda, ne znam, da to sa strane gledati sebe, to ume vrlo teško da bude. Pogotovo u nekoj, sad još, ajde sad kao sa strane, pa sad ti nešto pričaš, nema pojma, ali ovde na filmu ili u seriji gde ti treba da postigneš nešto, određenu stvar treba da postigneš, koju si se dogovorio sa piscem, sa rediteljem, sa partnerima, pa da li to postižeš, da li ne postižeš,
pa vidi kolege kako su dobre, a vidi ti kako su. A onda kažeš, pa dobro, ovaj kolega baš nije. Jel da? Mogu, nije loš. Da, razumijem vas. Tako da, pa da, mislim, svaka profesija ima svoje neke izazove, pretpostavljam. Dobro, večeras gledate, znači, prvi put Ne igraj na Engleze. Ostajte u Nišu do kraja festivala? Ne, ostaću sutra još na konferenciji za štampu i onda idem dalje, imam obaveze, imam snimanje. I tako da, još sam sutra na konferenciji tu. Hvala vam mnogo što ste danas bili moj gost. Gledamo zajedno večeras i ja gledam svetsku premijeru firma Ne igraj na Engleze, pa ćemo onda... Ako se budem čudno ponašao, to je od stresa, od uzbuđenja. Da, bit će to super, ja sam ubeđena u to, znam kakve su reakcije za predstavu bile, sigurno sam da će tako biti i za film. Hvala vam puno što ste danas bili moj gost. Ivan Tomić, glumac, moj poslednji gost za danas bio.